Dobro jutro, dobri ljudi, pozdrav sa Lastova. Danas je jedan lijep, miran dan, sačekao sam par dana da se svi prime i da onako niti ustaju rano, niti da ih bilo šta trza. Pa sam eto ustao prvi i napravio sebi čaj, zeleni, da uđem malo u foru sa ovim današnjim danom. Čekam Vencija, verovatno ćemo odraditi neki dobar partner trening sada, a i uopšte dan će biti zanimljiv, ja verujem da ćemo otići na neki izlet i tako dalje. Tako da ćemo danas snimiti jedan lep video koji pokazuje otprilike kako provodimo vreme na Lastovu i koliko je sve to lepo i koliko je uopšte koncept aktivnog odmora dobar. Pa eto, malo ću vas provesti ovde da vidite kako izgleda jutarnje umivanje i sve ostalo. I onda idemo dalje. A sada, jutarnje umivanje. Dakle, ovakav koncept odmora je za mene najbolja stvar na svetu, bukvalno, i želim da ga približim običnim ljudima. Ja sam godinama igrao košarku i stalno sam išao na pripreme, stalno sam negde putovao i imao ovaj osjećaj kada ustaneš ujutro onako, kada ustaneš ujutro malo umoran i to, ali opet želiš da treniraš. Dakle, želim i običnim ljudima da, koji nisu u sportu, naravno, običnim ljudima, da približimo ovaj osjećaj kada dođeš na pripreme i kada jednostavno nemaš neku mentalnu aktivnost kao prvu, nemaš provjeravanje mailova, nemaš neke poslovne izazove, nego jednostavno treba da se spremiš mentalno i fizički i da istreniraš i to radiš jednom do dva puta dnevno. Naravno, svakome je prilagođeno onako kako on može i želi, ne mora se ništa ovde, ali u svakom slučaju taj neki osjećaj fizički gde si jednostavno ono, angažovan svaki dan, mislim da je dobar i mislim da je jako odmarajući za glavu i ljudi se odavde vrate lepši, mršaviji i mlađi za koju godinu, a imamo one najmlađe koji se vrate nekako zreliji, kvalitetniji i ispunjeni. Dosta vremena provodimo tu negde. Mislim da je ovo nešto kako bi odmori trebalo da izgledaju. Nekako, umjesto da sediš ceo dan, da ležiš, da ždereš sve i svašta, onda ti treba odmor i za glavu i za telo posle, jer se glava odvikla od svih obaveza i od svake odgovornosti, a telo od svakog kretanja. Onda jednostavno mislim da ti treba odmor od tog odmora, a ovde nekako dobiješ taj nivo brige o sebi, osjećaš se dobro, fizički, mentalno, ustaješ rano, jedeš dobro i onda kad se vratiš svojim stalnim obavezama, ja mislim da je to vreme za level up. Ne znam šta vi mislite, kako se osjećate, ali voleo bih da probate neku ovakvu priču. Ljudi, mali update, u prethodnih 10 minuta mi se dosta njih pridružilo, da imamo ko je tu sve sada prisutan. Riki Martine, super izgledaš. Zvone, kak je stomak, sve dobro, a? Nema upale. Nema? Ovo mi je reci, a ruke? Ništa. Miliće ga. Moj brat Venci, mislio sam da nećeš doći da treniramo od jutra. Ja sam probudio zbog treninga. Znači, misliti i srati nije isto. Ja nisam normalan. Ovaj čovjek najbolje trenira od svih, najpredanije. Jednostavno, u koliko sportova imaš medalje, Dvenci? Uff, 7-8. Neverovatno, ukoliko je sportova za 38 godina stigao da bude jako dobar. To je nerealno. Od judoa, triatlona, gimnastike, skokova u vodu, jedino je u crossfitu sranje, to ćete sad vidjeti. Zagrijali smo se, kao što se vidi, jutarnji trening je spreman, a to će biti 50 puta wall ball, 50 toast to bar, 50 kettlebell snečeva sa 24 kila i 50 iskoraka ili zakoraka sa istom tom girijom u rukama. Dakle, neki ćete da poginete, neki ćemo i da uspemo. Sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. A, mili će ga. Jesi spreman, brate moj? Ja sam prvi, to je tako. Ne smiješ da se držiš za pod. Jason Statham je spreman. Idemo.
Evo ga Milić pliva tamo. Dere nas ko voleve. Idemo. Ovo je bila baš dobra vožnica, e. Eto, toliko od današnjeg treninga. To jest ne od današnjeg, od jutrošnjeg treninga. Ovo je za dobro jutro. Sad će da padnu guilt free palačinke i sve ostalo. All you can eat, u bukvalnom smislu te reči. Nemoj neko da mi zameri što se nisam obukao odgovarajući. Ovo je okej, okay. Što bi braća rekla, brazilske hlačice. Dobro jutro. Dobro jutro. Dočekao sam ga, vidi sad ovo. Malo da ga zamaskimo, a? Ovo je tajni sastojak doručka. Svako jutro. I onda lepo ne istreniraš ujutru, nego samo dođeš na doručak i onda ti žao da jedeš ovo sve. Ovako kad se pokidaš lepo, možeš pojedeš sve. Sve, sve! Dobar tek, momci. Hvala. Oni su nam bitni za funkcionisanje svakog sistema u telu. Vitamini i minerali. Minerale dobijamo iz zemlje, kako preko neke hrane, kako preko životinja koje jedemo i sve ostalo. Vitamine dobijamo iz voća i povrća. I sada, ja neću vas mnogo da smaram s tim stvarima, ali što se vitamina tiče, vama je u suštini bitno da imate što širi spektar boja u ishrani i što redovnije da jedete to povrće. Dakle, da svaki obrok ima neko povrće. Meni, na primjer, u ovom celom obroku jedino smeta što, na primjer, nema nekog zelenog povrća ili nekog onog strava paradajza koje gajem kod Ivana u bašti. To je nešto neprocenjivo dobro. Evo me opet ovde, odavde je sve počelo danas. Na doručku je bilo super, pričao sam sa momcima, ako nisam u ovome svemu rekao, oni su nogometaši Dinama, 16 godina imaju i oduševljavaju me koliko su spremni da primaju informacije, koliko su zainteresovani i koliko su usmereni na dobru priču. O hrani smo pričali i baš ono, znaju dosta. Dosta su informisani i generalno hrana im je dobra sada. Opet, život je pun izazova, pogotovo njima, sad 16 godina, tek sami donose neke odluke i negde mislim da im je koristilo to što smo popričali o svemu tome i da će uticati na njihove izbore i ako ništa, barem na ono, globalno kvalitet njihovog života i ishrane. Danas imamo izlet s brodom, a koliko ja znam, taj brod je ovaj... Uopšte nije loše, a? Kapetan Zvone, spreman? Zapeta, puškiona. Milić će ga! Martine! Izvoli, brate moj, šta ga držiš tako? Ko da je reklama? Ljudi, nego je, znate ovog čovjeka? To nam je Ivan, domaćin na Lastovu. Moj brat, dobri domaćin, dobri čovjek. Uživamo zajedno. Potpisali smo ugovor na 27 godina druženja. Nego, šta se ja mislim? Da li da si drknem ovoj Miami ili da se drknem jedan power nap, lepo? Ustao sam se nenadjebivim optimizmom, ali moglo bi da bude... Managing training loads appropriately? In terms of their recovery, are they getting enough sleep? Recovering from exercise well? Getting enough parasympathetic rest and digest activation? In terms of their cooking skills, do they have basic... Idemo malo da bacimo pogled šta radi momčad. Ruke, ruke. Ruke nam trebaju. Ruke su ti jako velika sila u kretanju. Standardna popodnevna akcija, da momčad budu bolja. Vidi kakvi smo kao zapete puške. Sad će da padne jedno 5-6 krugova trčanja i masa lapova. A onda ćemo se bavimo nekim presovima i nekim sličnim stvarima. Da se kupamo, bit će najjače. Ricky Martine, si spreman, brate? Yes. Zapakovali smo se, idemo na vrh Lastova da udaramo po snečevima.
Venci, PR, brate, ako ne PR, onda barem nešto zajebano na ponavljanja. Šta kažeš, Miliće ga? Pa i Miliće snećat malo. Pa to ćemo, brate. Rabat. Momčad, šta ćete vi raditi? A mi smo odradili svoj dio, da. Mi smo trening napravili. Jeste vredni. A ćemo gledati, a podržavat ćemo vas, podrška. Vredni ste. Ricky Martine, e, ba, šta ćete radiš? Pos. S čega ćeš da snimaš? Dron, ovo što držim ja u ruci, ili sve. To? Sve! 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 Daj, daj sve. Pojačno. Heliodrom Burazeru, najviša tačka, u stvari druga najviša tačka Lastova, znaš zašto? Znaš što ovde vidimo ovu višu? U svakom slučaju, došli smo ovde, sad ćemo da istreniramo, da zablejimo malo, sunce upravo zalazi, što nije toliko dobro, jer ovde ume da bude hladno, malo je vetrovito, ako se čuje, ali 360 view je do jaja. A srećom, mi imamo i drončugu. Evo ga, već se sprema ekipa za snet. Ništa, idem i ja da se obujem. Desno, desno, brate. Dobar si, brate. Nemoj da skreneš samo dole desno. Svaka čast. Drugari, stigli smo do kraja današnjeg dana, bilo je super, dobro se treniralo, dobro se jelo, dobro smo blejali, nadam se da je i vama bilo zanimljivo, tako će biti i sutra, tako će biti i preksutra, svakog dana po nešto novo, svakog dana nešto drugačije, vidimo se, pozdravljam vas, subscribe, thumbs up, sjećate se toga, aj, ćao!